U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ustavši od sna, blagodarim ti, Sveta Trojice, što se zbog svoje velike dobrote i dugotrpeljivosti nisi razljutila na mene lenoga i grešnoga, niti me pogubila zbog bezakonja mojih, nego si pokazala svoje uobičajeno čovekoljublje i podigla mene koji sam ležao nesvesno, da ti utrenjujem i slavim moć tvoju. I sada prosveti moje duhovne oči, otvori moja usta da se poučavam rečima tvojim i razumem zapovesti tvoje i tvorim volju tvoju i pevam tebi u srdačnom ispovedanju i slavim presveto ime tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vek i u vekove vekova. Amin.